sad da idem da izvršim malu nuždu, a isto vreme da pogledam i ovo umetničko delo, ovu izložbu koja je ovde. Dakle, dok budem to radio i obrazovat ću se na neki način, tako? Vrlo interesantno, mislim. Sad nešto naučio više o životu kad sam pročitao ove stripove, šta ti je kultura, vidiš, stvarno je interesantno.